A nedavno je usvojen i zakon o oglašavanju koji treba da zaštiti sve potrošače od obmanjujućih poruka i spreči nelojalnu konkurenciju među oglašivačima. Također usvojen je i zakon o informacionoj bezbednosti o kojem ćemo govoriti ovog jutra, a predstavljajući taj zakonski predlog, resorni ministar Rasim Ljajić rekao je da Srbija nije pošteđena od sajber napada i visokotehnološkog kriminala, zbog čega je potrebno doneti taj krovni zakon koji će ići u korak sa trendovima u zaštiti od tih pojava. Zakon je usvojen krajem januara, a šta taj zakon o informacijalnoj bezbednosti konkretno donosi? Ovog jutra razgovaramo sa pomoćnikom ministra Savom Savićem. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa šta donosi konkretno ovaj zakon o informacijalnoj bezbednosti? Na šta se on konkretno odnosi? Kao što ste izneli, prvi put je Srbija dobila zakon o informacionoj bezbednosti koji je pravni okvir za uređenje bezbednosti informacijono-komunikacijonih sistema u Republici Srbiji. To znači pre svega donošenje mera zaštite bezbednostnih rizika u informacijonim sistemima koji obavljaju delatnosti od opšteg interesa, kao i u informacijnim sistemima gde se obrađuju naročito osetljivi podaci o ličnosti i informacijni sistemi koji su bitni za nesmetano funkcionisanje većeg broja stanovnika, kao što su sistemi za isporuku električne energije, zdravstveni sistemi, sistemi u obrazovanju, u saobraćaju, kao i finansijski sistemi koji se bave online transakcijama i plaćanjima. Naime, zakon donosi neke nove institucije, kao što je nacionalni CERT, kao centar za prevenciju i odbranu od sajber napada, kao i CERT republičkih organa, koji će se pre svega baviti bezbednošću informacijonih sistema organa javne vlasti, državne uprave i sudova. I osim te dve institucije koje će se operativno baviti koordinacijom i sprovođenjem mera u domenu informacijone bezbednosti, imat ćemo i inspektora za informacijonu bezbednost koji je u nadležnom ministarstvu, to je sada Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija, koji će kontrolisati primjenu i sprovođenje zakona. Šta to znači za građane? Za građane to znači pre svega bezbedniji internet prostor u Republici Srbiji i u svim onim segmentima gde se koriste informacijone tehnologije u obavljanju nekih poslovnih aktivnosti koje sadrže privatne podatke, podatke o ličnosti, koje bitno unapređuju poslovanje i funkcionisanje jedne šire društvene zajednice. Znači, sada kada ostavljamo podatke na internetu, možemo biti sigurni da su naši podaci bezbedni i da neće biti zloupotrebljeni? U jednom segmentu da. To je u svim onim finansijskim institucijama i institucijama koje su registrovane za obavljanje. To su banke, to su zdravstvene institucije. Međutim, ukoliko vi ostavljate podatke u nekim sistemima koji su van granica Republike Srbije, građani moraju biti oprezni gde ostavljaju i kome ostavljaju svoje podatke. Naime, ono što ovaj zakon treba da unapredi, a to su rizici, kao što je nedavno jedan lanac hotela hakovan, gde su podaci o svim gostima koji su ostavljali kreditne kartice i svoje lične podatke iscurili napolje. Naime, taj lanac hotela ima i hotel u Beogradu. Dobro. Primenom ovog zakona sve te institucije moraju preduzimati organizaciono-tehničke mere kako bi podigli nivo informacijone bezbednosti. Jedna od tih koraka je praktično bezbednosna revizija ili izveštaj o stanju bezbednosti informacijonog sistema u njihovim kompanijama. To je, ako pogledamo ovaj spoljni svet, kao tehnički pregled automobila. Da li je on dovoljno bezbedan da obrađuje vaše lične podatke i finansijske transakcije ili nije?
A malo pre smo pomenuli i kada je bankarstvo u pitanju, banki traže obično sve naše podatke, što je i razumljivo. Međutim, sada je krenulo, to se popularno internet bankarstvo, pa su nam banke, tako reći, u mobilnom telefonu, kada možemo da izvršimo transakcije, uplate, isplate, to jest uplate na razne žiro račune. Međutim, koliko su naši podaci sigurni tamo? Kako je to regulisano? Je to regulisano ovim zakonom? Ovim zakonom je to posebno regulisano. Dobro. I finansijske institucije, sem što će morati da primenjuju organizaciono-tehničke mere i donose akt o bezbednosti, imaće i odgovorno lice operatora informacionog sistema gde se obrađuju naročito osetljivi podaci, podaci o ličnosti, privatni podaci i finansijski podaci. I samim tim ćemo mnogo biti sigurniji, morat će da radi bezbednostnu reviziju od strane sertifikovanih institucija i kada dobiju sertifikat da su postigli taj dovoljan nivo bezbednosti, građani će imati mnogo više poverenja i u banke kao online bankarstvo i samim tim i u elektronsku trgovinu. Naime, u Srbiji je trenutno stopa rasta korisnika elektronske trgovine na godišnjem nivou 28%. I mi smo prepoznali potencijal toga. Potpredsednik vlade, ministar Ljajić, je preduzeo projektne aktivnosti u saradnji sa međunarodnim fondovima i imamo projekat razvoja elektronskog poslovanja koji pre svega u segmentu malih i srednjih preduzeća treba da primeni inovativan način rada i da im omogući izlazak i na strana tržišta i samim tim da brže i jednostavnije prodaju svoje dobra i usluge i naplate putem tih sistema. To je kada govorimo o ovom drugom zakonu o oglašavanju, je li tako? Zakon o oglašavanju se odnosi na segment elektronskog i internet oglašavanja. Dobro. I taj zakon će bitno unaprediti razvoj elektronske trgovine upravo zato što će građani imati više poverenja i bit će sigurni u sadržaj elektronskih oglasa koje sreću na internetu, a koji nedvosmisleno ukazuju da je pravno lice, subjekt koji se reklamira u Republici Srbije. E sad, ono što je zanimljivo, što je ministar Ljajić nedavno, kada je predlagan ovaj zakon o informacionoj bezbednosti, on je rekao da je ovaj zakon upravo jednim delom služi tome da bi se podigla svest kod građana da informacije koje ostavljaju mogu biti bezbedne. E sad, pomenuli smo i internet kupovinu i tu razmenu dobara putem interneta. Nekako se, Srbi smo, pa se nekako često i ne odlučujemo da kupimo nešto putem interneta zato što smatramo da je to neki vid prevare, iako čak i nije. Kako smo tu zaštićeni? Jer i tamo ostavljamo sve podatke, ima i prezime, nekada i broj lične karte ukoliko je potrebno, broj računa sa kojim se skinuo novac i ostale stvari. Tu oblast uređuje više zakona. Zakon o elektronskoj trgovini, zakon o oglašavanju, kao i zakon o informacionoj bezbednosti, koji institucije koje se bave pružanjem usluga trećim licima za online trgovinu, to su raznorazne platforme kao što je Limundo i slične, moraju da primenjuju ove mere da prosto vaši lični podaci ne bi iscureli iz tih sistema i ne budu zloupotrebljeni. Naime, kao što ste i izneli, i to je naravno potpredsednik izneo u Narodnoj skupštini, mnogo je bitno da se podigne svest građana o tome. I ovaj zakon je i dokaz da smo mi već jedno zrelo informaciono društvo koje već rapidnim rastom primenjuje informaciono-komunikacione tehnologije, a samim tim ima i neki nivo svesti o tome da je već internet prostor, već jedan realan prostor u kome se dešavaju. Donedavno je to bilo neko virtualni svet. Međutim, sada 100% kompanija u nekom segmentu posluje putem interneta.
i završava svoje posle, koristi institucije elektronskog novca, elektronsko plaćanje i građanima zaista su na raspolaganju sjajni servisi gde mogu uštedeti jako puno vremena, više ne moraju sesti automobil da plate nešto ili da odnesu neka dokumenta, bilo da su to porezi ili izdavanje nekih ličnih dokumenata. Mi smo nedavno razvili jedan servis u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova za obuku kandidata za vozače. Dakle. I niz takvih servisa hoćemo da omogućimo građanima, pre svega najmlađima, jer ukoliko najmlađi od malih nogu imaju svest i na pravi način koristi informacijno-komunikacijne tehnologije, time ćemo mi za par godina biti mnogo uspešnije u izvozu softvera i u svim segmentima ekonomije. Zato u ministarstvu imamo projekte koje u ovoj godini hoćemo pre svega u obrazovnom sektoru da omogućimo kvalitetan i filtriran pristup internetu deci, gde će oni bezbedno koristiti sadržaje prilikom učenja u školi kroz raznorazne konkurse poput digitalnog časa, već imaju zbornik radova na sajtu ministarstva gde mogu na svojim računarima i tabletima na jedan interesantan način u jednom online okruženju sticati nova znanja i veštine. E sad, kada smo pomenuli decu, mi smo opet nekako stariji, pa i mi razmišljamo sami da li ćemo ostaviti negde svoje podatke ili nećemo. Deca nemaju baš tu svest i ne razmišljaju da li će ostaviti svoje ime i prezime, pogotovo ukoliko igraju igrice online, pa ostave svoje podatke, potrebno uneti ime i prezime, grad odakle ste. Kako njima to predstaviti i kako njih ubediti da to ne bi trebalo raditi, pogotovo kada sajtovi, odnosno bilo koji internet portal nije proveren i siguran? Pa kao i kod odraslih, kod dece je isto obrazovanje, edukacija bitan segment kako. I ministarstvo od 2009. ima kampanju Klikni bezbedno i u saradnji sa fondom B92 i Centrom za bezbedni internet imamo niz aktivnosti gde upravo najmlađima ukazujemo na sve rizike koje nosi jedno online okruženje. Naime, digitalna pismenost je veoma važna kako za decu, tako i za odrasle. To nije samo osnovno korišćenje računara. Nedavno je državna sekretarka Tatjana Matić iznela primere kako roditelji treba da postupaju sa decom. Ali ne mogu samo roditelji, moraju i profesori i nastavnici, oni koji najviše vremena provode sa decom, da ih upoznaju na kako na pravi način da koriste informacijno-komunikacijone tehnologije. Naime, svesni smo da oni već od druge, treće godine koriste to, bilo da je to u svrhe gde im roditelji daju da igraju neku igricu ili da prosto čitaju neke sadržaje interesantne, pregledaju na YouTube kanalima neke zanimljive serije. Naime, deca su danas mnogo pametnije i mnogo bolje, brže u stvari uče i upijaju znanja i za njih je već internet jedno prirodno okruženje. I deca, mnogo je važno da deca od malih nogu se osjećaju bezbedno na internetu, ali da bi se osjećali bezbedno, isto tako moraju i prepoznati koji su sve to rizici. Mi smo naime u prošle tri godine, evo sada i četvrta godina, kako raspisujemo konkurse za nevladine organizacije u jedno od šest oblasti gde podržavamo projekte je upravo bezbednost dece na internetu. Sa decom je potrebno raditi kroz dobre primere im pokazati koji su to rizici. Jasno. Šta smeju, šta ne smeju. Nikako zabraniti korišćenje, već im ukazati šta će se dogoditi ako urade nešto loše. Nadamo se da neće raditi ništa loše, pogotovo kada je internet u pitanju. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Mi se vidimo nekom drugom prilikom. Naravno, sad bit će još tema, jer tehnologija se tek razvija i tek smo, da kažemo, na početku. I ono što nas tek očekuje u 2016. pa i dalje ne možemo još ni da zamislimo. Hvala vam puno još jednom. Hvala i vama. Ono što želim da pošaljem kao poruku svim građanima
je da nakon donošenja ovog zakona zaista mogu da se osjećaju mnogo bezbednije na internet prostoru Srbije. Hvala vam puno. Hvala i vam. A mi nastavljamo kako drugačije nego IT novosti.